Na početku trećeg sata, dakle pre desetak minuta, gledali ste konferenciju na kojoj je deo opozicije najavio prijavu protiv Milane Tabaković. I upravo se poslednji poznati primjer koji se u javnosti pominje kao nepotizam i tiče porodice Tabaković, kada je Milena, inače ćerka guvernerke, dobila mesto direktorke Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Deo javnosti se pobunio tvrdeći da ćerka guvernerke nije dovoljno stručna za poziciju na kojoj se nalazi, ali opet nepotizam od uvek nastanjen ovde, da li je danas do potpunosti proterao stručnost. Vidimo ga u državnim preduzećima, u bezbednostnim strukturama, u rezultatima raznih imenovanja javnih nabavki, u konkursima. Da li je nepotizam postao deo porodične tradicije i privredne organizacije u Srbiji? Šta kaže zakon? Kada je to sukob interesa? Kada je profesionalno porodično nasleđe možda opravdano? O tome u temi jutra Zlatko Minić iz Transparentnosti iz Srbija i psiholog, dr. profesor Žarko Trbješanin. Dobro jutro i hvala vam. Što ste gosti, neko bi rekao goruća tema, ali ovo je tiljajuća tema. Pa je sada, krećemo ovako, od posljednjeg aktuelnog slučaja, Milana Tabaković, gospodine Miniću, da li je to slučaj nepotizma? Zato što odbrana Milane Tabaković kaže, pa šta, kriva je samo zato što je Jorgovankina ćerka i članica SNS-a. To je činjenica. Mi kod nepotizma treba da razlikujemo nekoliko stvari. Nepotizam se inače manifestuje kroz imenovanje, postavljenja, zapošljavanja članova porodice ili kroz dodelu nekih poslova i ugovora. Imali smo nekih direktnih, rekao bih, sočnih primjera nepotizma u prošlosti sa dodelom poslova supruzi, predsednika, direktora, javnih funkcionera u svakom slučaju ili zapošljavanja, gde se nisu izuzeli iz procedure odlučivanja. Ovde formalno Jorgovanka Tabaković zaista nije mogla da utiče, odnosno nije ona birala, postavljala ćerku na to mesto. Nije zaposlena u Narodnoj banci, Milana, nego u institutu. Tako je, niti je zaposlena u Narodnoj banci, niti je ona. Mi sad možemo da nagađamo kakvi su tu partijski odnosi, da li je ona mogla i da li je uticala, neko bi rekao, koliko je verovatno da nije uticala, zapitao bi se. Ali činjenica, ne možemo suditi i ne možemo donositi odluku ili zahtevati da se stvari prelome na osnovu našeg osjećaja. Ali možemo li ako gledamo kompetentnost? E, tako je. A zbog toga možemo da se vratimo korak unazad. Jer neko bi rekao u krajnjem slučaju, kada bi samo porodični odnos zavisio, nečije dete, supruga se nikada ne bi zaposlili ili dobili nekakvu funkciju, jer bi se uvek sumnjalo da su to ostvarili zahvaljujući vezi, porodičnim vezama. Ali se onda postavlja drugo pitanje. Znači, prvo, kako je, zbog čega razrešen prethodni direktor, je li njemu istekao mandat, je li on bio u VD statusu, jesmo li videli obrazloženje. Ako je zaista to bilo toliko arbitrarno, znači nešto nije u redu u zakonu, u proceduri koji propisuje postupak razrešenja. Ako vi možete čoveka da predstavite preko noći i da ostavite celu javnost ne u sumnji, nego u uverenju da je to urađeno zbog toga što je obelodanio nešto što je u javnom interesu. I s druge strane, kakve su kvalifikacije, šta se uopšte zahteva za tu poziciju, ako se ispostavi da su propisani uslovi suviše labavi, fleksibilni, onda ni to nešto nije u redu, nešto ne funkcioniše ako može bilo ko da dođe na to mesto. Znači, to su stvari koje jasno treba razdvojiti i ne treba gađati na to da Milena Tabaković ne može da dođe na to mesto zbog toga što je ćerka Jorgovanke Tabaković. Taj argument zaista ne stoji. Ali kažu, nije epidemiolog, a logično bi bilo da bude. To su mnogo važnija pitanja. Kako je direktor prethodni smenjen i da li ona ima odgovarajuće, da li je uopšte tu bilo, postojala mogućnost za bilo kakvu konkurenciju, da li razmatra neko stručni. I ako je prvi potez stavljanje tajnosti na važan dokument, to je
posebno zabrinjavajuće i to je nešto zbog čega bi neko, da nije opšte upitan, bi možda mogao da bude smenjen u nekom normalnom društvu. Profesore, da ostanemo na Mileni ili da idem dalje sa pitanjima? Ne, možemo makar malo da. Pa da, za... Pre svega, nepotizam ne znači da ne može da se, ne znam, zaposli neko samo zato što je rođak, recimo u nekom preduzeću gde je direktor. To je bilo potpuno pogrešno. U ovom konkretnom slučaju takođe bilo bi pogrešno da samo zbog toga što je čerka Jordanke Tabaković, da ne može da bude, ne znam, direktor. Pa i to bi bio onda zapravo diskriminacija, negativna diskriminacija, što je nedopustivo. Tako da, za nepotizam mora da se vrlo precizno kaže šta je zapravo. Znači, nije to da se spreči da dođe neko ko je, ne znam, sin, brat, sestra i tako dalje, na neko mesto gde ima uticaja rođak koji odlučuje o tome, nego ne sme da bude zbog toga favorizovan, ne sme da bude zbog toga primljen ako nema odgovarajuće kvalifikacije, znači određene sposobnosti, vještine, obrazovanje i tako dalje. I vaš, kada pogledate i kada pratite od lokalnih vesti i sredina do evo, javnih preduzeća, šta je vaš utisak? Nepotizam nam nije došao od 2012. ali do kog nivoa je razvijen za ovih 12 godina? Vidite, to je naravno problem i uvek će da se recimo vlast ovde brani time poznatim argumentom, ima toga svuda u svetu. Međutim, kad vi pogledate gde u svetu, ako analizirate gde imate najviše nepotizma, to su uglavnom neke ili zemlje koje su nerazvijene, gde je vrlo jak taj neki plemenski mentalitet, da su bitni su rođaci, porodica, klanovi. I naravno tamo gde imate autoritarne režime. Prosto rečeno, ukoliko imate više demokratije, ukoliko imate više razvijene institucije, imat ćete manje nepotizma i još ono što je bitno, kada se neko uhvati u tome, naravno da će zbog toga biti kažnjen na odgovarajući način. To ne mora da bude, ne znam, neka kazna, ne znam kakva, drakonska. Dovoljno je čak i da izgubi onaj moralni ugled. Naravno, to ovde, nažalost, nije tako, nego imate veoma razvijen nepotizam. Dakle, kad gledamo samo to kvantitativno, to je verovatno mnogo, mnogo više nego u mnogim ovim razvijenim zemljama. I još nešto, vi tu nemate praktično kome da se stvarno žalite i da uspete u tome. Dakle, mi nemamo institucije gde bi to moglo da se reguliše, a čak nemate, i ono što je meni poseban problem, nemate ni javno mnjenje koje će to da osudi, nego imate naprotiv jedan stav od prilike većine, pa dobro, pa svako bi učinio. Pa jel nemate institucije zato što su i one urušene nepotizmom? Naravno, pa naravno. Jedna po jedna, našla sam neko istraživanje od pre nekoliko godina, lične veze i nepotizam su odlučujući prilikom izbora i napredovanja sudija i tužilaca, smatra 80% nosioca ovih funkcija. To je pokazalo jedno istraživanje pravosudne akademije od pre 5-6 godina. Dakle, mi nemamo merenje nepotizma, ni se ono može izmeriti, ali ovdje imamo primere. Evo, navela sam Bezbednostnu informativnu agenciju Terzićevog sina, Tužilaštvo za ratne zločine. Sad navodim ono što mi prvo pada na pamet. EPS, na primjer, bivši direktor. Ali to nas dovodi do druge veze. Ako je nepotizam dovođenja člana familije, davanje njemu privilegija. A kako se zove kada je cela partija jedna porodica? I onda, je li to onda politički nepotizam?
imamo tu nekoliko stvari. Znači, s jedne strane imamo zbrinjavanje porodice, zapošljavanje, davanje ugovora da bi se obezbedilo. S druge strane imamo dovođenje bliskih ljudi, bilo da su rođaci, bilo da su prijatelji, to sad već zalazimo u polje kronizma, ono što bi se sa engleskog prevelo možda kroni ortaka, drugara, ljudi za koje ste sigurni da vas neće izdati na pozicije. A to je sve zbog toga da se ne bi ugrozila određena pozicija. I to u stvari vodi ka jednoj onome što je ovdje jasno prepoznato, da mi imamo jedno klijentelističko ustrojstvo društva i države gdje su ljudi koji se neće buniti, koji će biti na liniji, koji će biti lojalni, vedni. Bilo zbog toga što imaju porodične veze, bilo zbog toga što su ortaci, što imaju neke poslovne veze, bilo zbog toga što su zadovoljni, namireni su time što su dobili, bilo da su dobili one 2-3 hiljade za gospodina i za gospođu, ili su dobili mesto direktora, tako da... Ali kako se to tretira? Društvo. Da li se to tretira kao korupcija, nepotizam, kao sukob interesa, trgovina uticajem? Pod šta se svodi nepotizam? Pa, mi pravno tretiramo nepotizam i kronizam, znači kao problematičan kroz zakon o sprečavanju korupcije, kada neko odlučuje o dodeli i posla i zapošljavanju i nešto slično. Ali to nas opet vraća na ono prethodno, da neko može indirektno da odlučuje. Znači, ja neću odlučivati o tome koga će zaposliti javno preduzeće da ste vi direktor, ali pošto smo mi dobri prijatelji, vi ćete zaposliti moje dete, a ja vaše u mom javnom preduzeću, i nema direktnog nepotizma. Ali ovdje, znači, sada već možemo govoriti o kronizmu koji se mnogo teže prepoznaje i koji je zbog toga mnogo teže sankcionisati. Ne može niko da dokaže da smo mi prijatelji. Ali da li je samo to razlog zašto, u stvari, ajde da ne pitam, ajde ovako da pitam, da li je ikada iko kažnjen? Znate za slučaj kažnjavanja? Ne, bilo je slučajeva. Ja se sjećam da je agencija kažnjavala ljude koji su zapošljavali ili dodeljivali ugovore. To su, znači, bile kazne koje se izriču funkcionerima, predlog za razrešenje ili... Aj, dajte nam primjer neki skori. Ja sad ne mogu da setim, ali bili su zaista primjeri na lokalu. Međutim, šta je tu bio problem? Što zakon je takav da agencija ne može da razreši direktora škole ili direktora preduzeća, nego onom koga je izabrao da predlog da ga razreši. I sad oni mogu da ga razreše, a ne moraju. To je jedan veliki problem. Što znači, mi imamo jedan korak koji se zaista u prošlosti dešavao. Bio sam sve vremen u odboru agencije i sećam se nekih primjera bez imena i prezimena ili bez toga kojim se preduzeću ili mesto radilo. Ali to je ovdje ta usađena, ono što ste pomenuli malo pre, taj tribalizam, ta vera, moja porodica, moji prijatelji najbolji će me, ne znam, sećate li se pre 7-8 godina na izborima lokalnim za jednu beogradsku opštinu, čovjek koji je sad izazvao buru je na listi imao 7-8 rođaka i, ne znam, njihovih zaova devera, i rekao je da je to legitimno, on u njih ima poverenje da ga neće prevariti i preći na drugu stranu. Ali jeste naša rečenica ko će kome, ako ne svoj svome. I od Rajsa, Nušića, mi govorimo o istome, i sad to hoću da vas pitam. Šta je razlog zašto se kod nas na nepotizam gleda kao na redovno stanje stvari, na normalno stanje stvari? Evo, samo da dodam tome, imamo i ovaj pups, gdje imamo u stvari dinastiju Krkobabić, jel? To je stvarno kao za Nušića, zaista to ono, imate od oca ostanemo sinu, pa od sina sinu, i tako da unuk sada je tu. Dakle, zašto je to? Mislim da to ima zbilja duboke korene,
I to i socijalne i psihološke, ako hoćemo socijalno-psihološke korene. Znači, moramo da gledamo kakvo je naše društvo bilo tokom istorije. Pre svega, mi jako kratko vreme u novijoj istoriji imamo svoju državu. Znači, imali ste neke tuđe države, imali ste tuđina i to je bilo u stvari maltene junaštvo ili dovitljivost da vi prevarite tu državu. Tako da imate mnoge te oblike gde vi radite protiv države, protiv nekog, što bi danas rekli, javnog interesa, jer tada to nije bio interes naroda ovde. Tako da se i dan danas, ja mislim, to održalo da vi u stvari ako zaposlite nekog svog sinovca ili nekog rođaka, da ste vi u stvari napravili jedno dobro delo za svoju porodicu ili za svoj klan, za svoje zemljake i tako dalje. Dakle, to mislim da je važno da se održao, ali najbolji način da se to spreči jeste razvoj zapravo institucija, podizanje političke kulture, jer mi nismo o tome govorili zašto je nepotizam štetan. Ajde samo za kraj, to negde da time pošljemo poruku jer moramo da završavamo, nažalost. Ne, ali bez toga mi nećemo razumeti da bome. Znači, tu zarad interesa nekog pojedinca ili porodice trpi društvo. Znači, najprostije primer, imate javne nabavke. Ko dobija te velike poslove? Pa to uopšte nije problem da se ustanovi da li je nepotizam, kronizam. U svakom slučaju, malo ko dobije pošteno taj posao. Ako je to tako, vi onda time ćete upropastiti i privredu. Ako se tako biraju sudije, upropastit ćete i sudstvo, i pravni sistem, i obrazovanje i tako dalje. Pa je li to tako sada? Bolji ne dobije šansu, kada govorimo o ljudima, o kadrovima, odnosno platimo više nešto što smo pomogli, platiti manje kroz taj nepotizam. To što profesor kaže, istorijski posmatramo, Nikola Pašić, njegov sin, pa to je za udžbenik političke korupcije, a mi danas i dalje Nikolu Pašića posmatramo isključivo kao jednu neverovatno značajnu veliku političku figuru, potpuno zanemarujući da je ono što je on radio bi danas bilo za nauk ovima koji sada onako piličarski, kraducki. Da, a tema je bila, ako je nepotizam slučaj, nekada bio, da li je to danas postao sistem. Vama hvala najlepše što ste bili gosti naše teme jutra. Vi ostanite uz Novi dan, vraćamo se brzo.